Vlasnici traktora u Paraćinskoj opštini koji su želeli da za svoja vozila preuzmu besplatno rotaciono svetlo, danas su se u velikom broju odazvali akciji pod nazivom Traktorom bezbedan u saobraćaju, koju su organizovali opština Paraćin i Savet za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja. Građani su pozitivno ocenili ovakav vid pomoći. Akcija je izvanredna, znači ide relativno brzo, sve je to efikasno i brzo smo završili. Znači će kao pomoć za bezbednost u saobraćaju? Mnogo će da nam znači, uključit ćemo kad vučemo priključne mašine da ne bi napravili neki udes i da nam se neko ne ubije. Jeste li često u saobraćaju? Pa stalno, svaki dan. Ali nisam u saobraćaju više popaljen. Ali svakako vam treba ova oprema? Obavezno, obavezno. Ta oprema je baš neophodna. Kažite mi kako vi ocenjujete ovu akciju? Pa super, trebale bi još takve slične akcije da budu još ne samo rotacijalno, još nešto da opština pomogne seljake. Jer ovo je već od seljaka se mnogo traži, a velika skupoća. Cilj akcije jeste smanjenje saobraćajnih nezgoda i stradalih lica u kojima su izazivači i učesnici traktorska vozila, odnosno vozači traktora. Strategijom bezbednosti saobraćaja opštine Paraćin, koja je prošle godine usvojena, kroz sam akcijni plan, prepoznat je potreba da se više radi na bezbednosti traktorista u saobraćaju. Strategija je prepoznala to kao ranjivu učestvu u saobraćaju. Prošle godine smo imali dvoje stradalih u saobraćaju nezgodama tiče traktora, znači dvoje sa lakim telesnim povredama, a preprošle godine smo troje. Znači ukupno pet saobraćajnih nezgoda bilo je su učesnici ili izazivači traktoristi. Danas se vrši akcija, znači sa programom Saveta za bezbednost saobraćaja, podela rotacijom svjetala, na taj način što ćemo svakom građaninu koji bude došao sa urednom saobraćajnom dozvolom ličnom kartom podijeliti, a da je korisnik, znači da koristi traktor da u poljoprivredi i na neki drugi način, dobiti tako da će on biti i bolji uočljiv u saobraćaju, povećamo bezbednost, da kažem neko iskustvo traktorista koji su imali nezgoda su oni koji su imali rotacijona svjetla bili uočljivi i da vozači njih bolje mogu da prepoznaju da ih vide. Koliko je danas na spisku tih rotacionih svetala i koliko će poljoprivrednika moći da računa da će dobiti ova svetla? Ove godine nabavljamo 230 rotacionih svetala. Idemo do iste kazalika, znači svi oni koji budu danas došli ili koliko ne budu danas stigli da dođu, moći će narednih dana sve do iste kazalika da podignu u istoj ovoj prostoriji opštine Paraćin. Kaže predsjednik Saveta za koordinaciju poslova bezbednosti saobraćaja opštine Paraćin Dušan Ilić.